Narodna biblioteka Dositej Obradović iz Stare Pazove za sve ljubitelje kvalitetne domaće i svetske literature ponovo u Staropazovačkoj opštini organizuje mini sajam knjiga. Do 27. septembra mini sajam će biti postavljen na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi i ispred Erste banke u Novoj Pazovi. Trudimo se da ono sve što izađe u izdavačkoj produkciji da to odmah nabavimo i da ponudimo našim kupcima. Tu su izdanja od Lagune, od Vulkana, od vodećih, najvećih izdavača, naravno. Popusti su od 10 do 50% u zavisnosti od izdavača. Još uvek je neizvesno da li će najveći praznik knjige u Srbiji biti održan u oktobru, tako da je mini sajam dobra prilika da čitaoci dođu do kvalitetne ponude najpopularnijih naslova naše i svetske književnosti. Mini sajam, a maksi čitanje. I zaista ovde ljudi mogu kad prolaze da pogledaju i da nađu sve. Od dečije literature, beletristike, ono što je najčitanije, najtraženije, do naših klasika, odnosno klasika srpske književnosti. Kraj meseca, od 28. septembra, putujući mini sajam knjiga stiže i u Podunavlje, kada će knjige moći da biraju i čitaoci u Novim Banovcima.